ljudi, pa treba ne imam posto, s vama je Lurki Gamer. Ovo je, znači, ljudi, najava za pitanje za odgovor. Znači, javljajte se u komentarima, pišite sve što vas zanima, postavljajte pitanja. Znači, o svem, o kanalu, o sve, znači, sve što vas zanima. I ja ću to odgovorim za jedno 3 dana. I dobro ljudi, pitajte sve što znači, učestvujte u giveaway-u i tako to. Vidimo se u sljedećem klipu. Subscribe-te se na kanal i čao!